Balješ. I da mi snimiš ovo iz prvog, brate, nemoj pet puta da radim ovo, jebaću tu usta. Snimi lepo. Sam te malo iseko. Znači da tebe u pola. Mislim još neki desetak stvari, brate, koje ćemo da radimo prema što na faksu. Dobro, tri tata plaža, sviđa mi se šta je to mjesto. Ovo, brate, samo Kenjam što što zanimljamo. Kenjam, dvojka smara. Da nas ubedite nečemu, zašto bi vam dali posao? Pa ne znam da bih mogla. Tvoji argument je. Ova. Šta ti radi? Radi. Farther.